Pirotski radnički u Novom Pazaru bio bolji rival, ali je ostao kratkih rukava. Naredna dva meča Beli igraju na domaćem terenu i to je prilika da se vrate na pobednički kolosek. Prvi protivnik u ponedeljak im je ekipa Zemuna. Ambijent u klubu je takav da podržava ovu grupu i ja i kao i ljudi iz kluba verujem u njihov kvalitet. Mislim da je samo pitanje momenta kada će ekipa da počne da daje golove i da osvaja bodove. Ja duboko verujem da to će se desiti u ponedeljak protiv Zemuna i da sve ono kvalitetno što radimo i sav ambijent i slačionice pozitivan koji imamo i pored dva poraza da će da se preokrene sve i da ćemo mi slaviti prvi put ovog proleća. Čelar otkriva recept za pobedu protiv ekipe iz Gornje Varoši. Mi ćemo biti autentična ekipa i pokušavat ćemo da igramo fudbal kakav smo igrali na jeseni, kakav smo na momente igrali u ove prve dve utakmice. Da je lopta više kod nas nego kod protivnika, da imamo jasne ideje, da dolazimo često u završnicu i da probamo da ne dolazimo u prilike, da ne dajemo gostima prilike da šutnu na naš gol. To je za mene idealna utakmica. Naprimjer, ona protiv Bačke je idealna kad protivnik ne uputi nijedan udarac na gol. Trener Dejan Čelar praktično igra protiv svog bivšeg kluba. Ističe da nema nekih posebnih emocija. Tako je u svetu profesionalnog fudbala. Susret u Novom Pazaru je zbog povrede propustio kapiten Filip Tolić. Tim za ponedeljak Čelar će objaviti u nedelju. Tolić je propustio prošli, nisam siguran da će biti spreman i za ovaj susret. Mirković ima određene zdravstvene probleme, imao je upalu grla, međutim danas je trenirao i Filip je danas trenirao. Napravit ćemo presek za dva dana pred samu utakmicu da vidimo u kojoj meri mogu da nam pomognu, jer znate i sami ima za 5 dana utakmicu sa Smederevom koja se isto igra kod kuće i svaki igrač ima neku svoju specifičnost. I ovaj susret je naravno u senci dešavanja oko koronavirusa. Fudbalski klub Radnički dobio je detaljne instrukcije oko organizacije meča. Situacija se menjala iz časa u čas. Poslednja informacija koja je stigla da će se svi fudbalski susreti u Srbiji igrati bez prisustva publike. To praktično znači da će pravo ulaska na gradski stadion u ponedeljak imati samo direktni akteri meča, predstavnici klubova i akreditovani novinari i reporteri. Utakmica Radnički-Zemun igra se od 15 sati.